Kad sam ih na trgu vozio, ali nažalost čak i predobar. A dajte, budite uz narod, ljudi dragi, pa narod ste k vragu. Narodna policija, narod pita. Pa dajte, barem da se s nečim ponosimo u životu k vragu. Da. Čamo! Idemo! Možemo! Odgođene deložacije, sad su javili. Da. Evo ide, upravo policija odlazi, eto ga. Mislim, ja snimam. Ne znam do kad sad je gospođa jedna tu javila, ne znam do točno kad. Ja sam na zidiću popio se gore i snimam, sad je upravo javila da je odgođeno, Marica upravo odlaze, reci. Od bilo koga od tih ljudi, pa evo tu pored mene je nedaleko. Mogu. Probat ću uzeti pa ti javim, ajde. Mogu, probat ću, ajde, bok. Nego svi listi glas i onda će se tako donijeti deložacije više ne mogu vršiti. To stvarno ste napravili, ali dok ste bilo puno samoubojstva, zato je policija rekla ne. Tako je. Ajmo ruke gore! Što se mora unutar njih? Aj baš vidite, dobro je, baš vidite. Da se oni izjasni. Da, ali oni jednostavno imaju jer njima će biti, znači njima bi teško hvala vidite, jeste li zajedno sa ovami, ja ne vidim da nije jeste li protiv. Evo na primiti. Ne, znaš, njima to ne moraju. Da neko potakne, ja ću prvi iskažu, ali ja neću potakne cijelo minuta. Kaznena prijavu. Protiv god sebe vodiš širi u Ljubiju. Samo nek se nam dopući. Evo dopući. Samo da se nam dopući. Ok, ajde, samo malo. Može?
Dokada sam mi. Ne znam, sutra idemo potpisati. Ajde svi To je četvoro ih je uletilo u Grmlje, iz Grmlja ono. Letali su i policajci su poludili kaj su naši. Zdravstvenog stanja. Je li otišao hitno? Policija tijela nemaju uvijek. Treba pristati, treba ovo, ali rukovodite. Ustrajao je. Samo promotor, gospodine Krvak, samo promotor. Čemu ide samo ovdje? Samo to još jednom. To meni govoriš. Zašto govoriš da čovjek samo promotor? Aj puši kurac, aj puši kurac, mene. Ajde, daj jebo, koji ti kurac? Gledajmo mater, Nemojte se sad ajde moj, jedno smo ga izvukli. Ajde, još tu. Bilo je gadno. Znaš kako je tu bio Ivan? Ivan ti je tu visio preko ograde, mi ga vučemo na jednu stranu, a policija na drugu. I drot mu ovo napravi kroz nos. Viš mu nos. Može ući unutra. Tu kroz ogradu.